Srbin ima svoju krsnu slavu, krsnu slavu, svetitelja slavu. Follow,
što smo pošli. Ajmo, ceo sever. Kažem sad nešto. Sad ćemo da počnemo. Ej, nemoj da bižite, pustite ih. Ej, alo. Alo, ljudi, saslušajte me, molim vas, pustite i pustite te pičke, ne neka izlaze, šta me briga za njih.
Yeah.
sky.